Novi tarifni sistem podrazumeva obračun koji direktno vezuje potrošača za potrošnju, drugim rečima ono što potroši, tako će i platiti. Za stare priključke potrošnja se čita preko kaliometra koje se nalazi u toploprodajnoj stanici, a za nove korisnike određivaće se preko mernog mesta na samom objektu. Pa u skladu sa novom zakonskom regulativom morali smo da promenimo i način obračuna. Znači, toplifikacija je prošle godine uvela tarifni sistem koji je obaveza za sve nas, nisu to svi gradovi primenili, mi smo primenili, i to je onaj obračun koji vas direktno vezuje za potrošnju. Znači, ono što je kupac potrošio, to i plaća. Mi smo to sproveli u kompletnom sistemu. Razlika kod kupaca koji su novi i stari je u tome da se oni kupci koji su priključeni ranije na sistem obračunavaju preko kalorimetra koji se nalaze u toploprodajnim stanicama, a novi kupci imaju merna mesta na samom objektu. Tako da oni plaćaju ono što su potrošili na svom objektu i postoji neka mala razlika u ceni koja upravo tretira one gubitke termičke koji se pojavljuju u delu mreže koji onaj kupac koji ima kalorimetar ne vidi, a onaj ko ga vidi centralno ima taj gubitak i ta razlika u ceni je nekih 10%. Tako da svi oni koji nemaju kalorimetar na svojim objektima trebalo bi da razmišljaju o tome da kupe takve uređaje,